La Spezia, mamma mia. Ciao, Sine. Mafia. E ja, vidite, ovaj paco je ovdje La Spezia, znači totalno lovi grad. On je će geta da su sve crnčuge i Arapi. Ne znam iz kog razloga su ovome radili, da niti ima neke privrede, niti neke lovice, ali vidite da je totalno opuštena čuprica. Svi su na trgu ovom nekom, ne znam nije kom. Kao piju kaficu, zezaju se i tako dalje. Vidite tamo čiku tamo, sad sam malo prepio kafu tamo u ovom kiosku. Onaj će slepat za euro i 30. Oni mali se kao skockao, neka crnčuga, ovo, ono. Tako da to je taj life. Neka katedralica. Ju. Miracija, vidite kakve su to facu legende. Pravi majmuni. A šta radimo, to je taj life. Inače, lep kraj, nije loš. Ne može čovjek da greši dušu i tako dalje, tako slično. Itd.